Otkad je klinika me plasirala, bakšiš je stvarno jako neverovatan. Pazi, donosim, a njima piše Dobrica, donosim. Sad ovi već spremili telefone, znaš, otvore vrata, kralju, bog si, care, legendo, rukuju se, 500 dinara. Jo, znao sam da ću se upoznati. Mislim, ajde da sam sisota žuja, da sam neka faca, znaš da sam nešto. Zašto im se sviđa te moje budalaštine, tu iz bancije postavim nešto i posle se kajem. Posle se kaješ? Jel brišeš neke videe? Uvijek, ali kasno. Iznervira me žena i onda sutradan vidi šta si postavio majmune. Šta? Jebote, briši ono, pregled 138.000 ljudi. Šta da briši? Šta? Otišlo već. Znaju me ko zlu paru.